Otvaraj sad polako, ajde. Nema nešto da polomiš. Darinka, ne viči, snimam je sad, ćuti. Nemoj nešto dete da... Čekaj da vidim. E, hajde drži ti. Čekaj, hajde drži ti, snimaj ovo. Dođi, a ja ću da otvaram. Drži ovako, nemoj ništa da stisneš. Čekaj. Snimaj ga, snimaš? Ništa ne dire. Sad ću te ja tati otvoriti.